nisam ja znao, mestre, da ste vi tako krvoločni. Ja? Ja sam lav, ja sam tigar, ja sam zmija jutica. Duje! Duje, duje! Ostavi se baluna, nacrti se uvati! Duje to! Duje, moj duje! Više vridi naš duje nego svi svinski treneri. A malo prije ste protiv njega govorili. Ja? Nikad. Da Bog da mi justa usela ako čuješ jednu grupu besidu protiv moga duje. Da nisi zavika, ne bi se bacio.